Ono što radiš u poslednje vreme je humanost, želja se pomogne ljudima i nisam iznenađen što te vidim ovde. Dežurao sam i sinoć, ostavio sam posao, ostavio sam volontera da radi ovaj posao koji ja radim. Došao sam od 7, bio sam ovde, pomagao sam do ponoći. Evo mi sad, u skladu sa mogućnostima ću biti ovde, gledam da pomognem kako mogu i koliko mogu svim ljudima. Sad nisam ni ja sve mogući u skladu sa mojim mogućnostima. A šta bi recimo želeo sad da ti dadu zadatak da radiš, s obzirom da nisi u Šapcu, Obrenovcu ili ne znam gde? Što se tiče odlaska u Šabac i Obrenovac, imam volju da odem i tamo, međutim... Ne, to više nije potrebno. Mislim da nije ali potrebno. Ali si ovde, šta ovde? Ovde... Ne znam, vidit ću. Ako kažu da se ide negde, da se nešto donese, tu si... Nema problema nikakvih. Čak i neko kom je teško da donese pomoć, može da pozove. Doći ću prikolicom koliko mogu da natovarim, natovarit ću. Tebe već svi znaju, ali da kažemo kako beš ime i prezime. Aleksa Živković. Hvala lepo. Hvala vama.